Brate, samo da ja šerujem na Instagram da smo mi live, 108 ljudi tu. Što se tiče Nugata, evo odmah ću da kažem, pa ko hoće neka klipa, nisam odgledao video, šta je odgovarao, niti imam kada ga pogledam ovde, jer bukvalno imam 2 sata dnevno koje moram da iskoristim za stream. A što se tiče cele te priče, ja Nugata isprozivao nisam, ja sam pričao o totalno nekim drugim stvarima, video sam da je moj video iseckan i da je ispalo kao da ja njega prozivam, u stvari smo Lazy i ja pričali o 50 drugih streamera i o svemu tome i da ljudi pljuju Nugata zbog toga što kao radi gaming, a posle upali kocku, a ne da ga ja pljujem, ali brate, Nugato je odrastao čovjek, tako da ako je skonto da je video isečen, dobro, ako nije skonto, njegova greška, nije moje, boli me kurac, brate, za to da li me neko isprozivao ili nije. Ja znam da ja nikog prozivao nisam, tako da, prema tome da bome. A što se tiče svakako da sam prvi krenuo, jesam, tako da ono. Lives